Gde ste, braćo moja, šta ima, kako ste, dobrodošli u ovaj item shop preview koji će trajati 30 sekundi. Upište sako dolar GG jer kupujemo preko 27.000 V-Bucksa, samo od ove batice se ja vidim V-Bucksa. Gledam item shop, želim da vam pokažem, a ja da vidim jer nisam video. Gledamo šta sve ima. Okej. Ako bude ovaj video bude trajao manje od 30 sekundi, GG. Imamo Infinity i njegov back bling dobar, imamo njegov pickaxe. Imamo wrap, dobar je, imamo skin, bruka je. Šta imamo još? Možda će kamera malo gore da smeti. Imamo glider, imamo wrap, imamo wolfy skin što je dobar, back bling je dobar također. Imamo lamicu, braćo moja, što je dobra. I Vuka, imamo više stylova, znate, fazon, ono, Vuk, lama, dve lame i lav, brate. Imamo wrap, imamo Infinity skin, dobar je. Imamo, ovo smo sve videli, da. Okej, imamo ovo, braću, ovde, kao što vidite. Dosta itema, onda imamo, braću, ovaj skin, što je dobar, i imamo, brate, njegov bling Bruka. Ovo lepo izgleda. Ovo lepo izgleda. Imamo pesmu neku, imamo Fortnite emote, imamo Never Gonna, imamo Toasty, imamo... To imamo. Onda ovde dole, braću moji, imamo limited time item. Vidite, ovdje ima svašta nešto, buraz, ono. Baš ima svašta nešto. I dobro izgleda, ako ćete iskreno. Dobro izgleda. Imamo ova tri pickaxe možete uzeti. Imamo ovaj pack i imamo ovaj pack. I imamo ovde Battle Pass tierove i Fortnite crew. Koristite sako dolar GG jer ćemo kupiti te V-Bucks i samo vi koji ste ono poslali video da ste kupovali. Verovatno ćete dobiti gift. Tako da vidimo se uveče, braći moja, ljubi vas dolar i sve najbolje. Vidimo se vrlo uskoro. Lajkujte ovaj video. Ćao. Lepo ostatak dana, braći. Ćao. Ooh, rip it like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like I'm.